Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli na još jedno nedeljno poslepodnevno druženje uz vikendicu kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. A pre svega, svim vernicima pravoslavne veroispovesti danas čestitamo Uskrs, Hristos Vaskrese. Na ovu temu razgovarat ćemo danas i sa našim gostima, negde bit će ona i noseća u ovoj emisiji. Još dosta toga nas zanimljivog očekuje, iz toga gledamo kratak pregled onoga što sledi. Emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. S obzirom da je Uskrs nekako pre svega porodični praznik, predstoje mu lepi običaj kojima se uvek nekako najviše raduju najmlađi. Znate svi na šta mislim, eto u petak smo svi farbali jaja, ali ono što je mene zanimalo jeste kako jedna srpska porodica, ali tako, obeležava ovaj praznik, na šta ih asocira, koliko im znači. I eto, imali ste prilike da vidite i sada i ovog zeku sa, ovu korpicu zeku sa jajima i ovde ispred na mom stolu šta se sve nalazi, a za to su zaslužne moje drage gošće koje su sada sa mnom. Kako da krenem? Ajde, krenemo od najmlađe, ali možete tako. Znam da nekako kreće se uvek od najstarijih da ih predstavimo, a možda danas da napravimo izuzetak. Uzmi mikrofon, slobodno. Ivana Goršćak, ima 9,5 godina, dobrodošla Ivana. Reći vam posle za šta si ti ovde bila zadužena danas u našem studiju. Zatim njena majka Vesna Goršćak. Vesna, dobrodošli. I vi. A sa moje desne strane, Draginja Milović, inače i autorka slojevite knjige, svoje druge knjige. Pričat ćemo danas naravno i o njoj, a inače i domaćica koja nam je tako pripremila i ova jaja danas. I Jadranka Mojsin. Jadranka, dobrodošli vi. Inače, dakle, ja se nadam da ste razumeli, Jadranka i Vesna su ćerke, dakle, od Draginje, da čisto malo pojasnimo, a Ivana je Vesnina ćerka. Pa, drage dame, hvala vam puno, Hristos Voskrese. Naravno. Eto, danas nedelja je, čini se nekoliko dana pre, svi smo se pripremali za ovaj veliki praznik. Ja bi od toga da krenemo, koliko je on vama lično bitan, vašoj porodici, kako se on u vašoj porodici obeležava, eto, već godinama unazad. Da, kod nas se obeležava već godinama, pošto i ja kao dete još sam kod mojih roditelja bila vaspitana da sve praznike slavim, mi smo pravoslavci, i tako sam prenela na svoju decu, na svoje ukućene. Znači, svaki praznik se obeležava. Kad je Uskrs, farbamo jaja, kokice kokamo, pravimo uveče ili riblju čorbu ili ovaj pasulj posni, tako da na veliki petak. Na veliki tako, petak, da. A danas prvo smo bili zajedno doručkovali, svi zajedno, koliko nas ima, i nas ima 11-oro. Kad se svi skupite, je li tako? Tako da, velika stvarno porodica, da. Tucamo se s jajima, naravno ljute se ko izgubi, ko ni, posle pojede ko može. Koliko jaja ste ofarbali? Oko 100 komada. O, svaka čast. Zato što je kod nas u ulici običaj još za sad da se gde god, u svakoj kući gde ima dece, da se stavi uveče deca naša, kao što je Ivana, moja dva unuka od Jadranke, mali su, još stavljaju u dvorištu korpice, gnezda, i očekuju da... A je li to ono što im zeka poklanja? Zeka donese jaja ili koji slatkiš, ili zavisi od
komšija, rođaka koji donesu, tako i mi. Znači, ujutru rano se ustaje, mali zeka uzme korpicu i ide po komšiluku i gde god ima koliko dece, toliko se ostavlja u dvorištu ili u to gnezdo, ako je koje dete napravilo, da bi kasnije kad se vrati pokupili, radovali se tome i bude tu i naših i ona jaja što smo dobili i tako da još kod nas u našem kraju traje ta tradicija neka, i to smo isto jutro su uradili i zatim kasnije ja završavam, spremam ručak jer volim da se naša deca... Šta se sve tu nađe na toj trpezi? Pa bude budkice, bude slane krmenadle onako koje se peku, onako drže se u so, u pacu i bude supa naravno, pohovano belo meso, pošto deca mala nekako to najviše vole, onda radim tartar sos, pa ruska salata, pa krompir pečen, mali voli pire krompir, tako da i to udešavamo. Koliko ćerke pomognu tim pripremama? Pa, ja imam običaj da... Zašto ste se pogledala sada? Zato, iskreno odgovorite, da. Ja ne dozvoljavam, da. I ne dozvoljavam nikada da se završi. Ja kažem, najveća pomoć je kada odete kuće. Da ostanem sama, ja. Tako da ću ja sve to spremiti kasnije, ako ne mogu odmah sada, i neka budu što više sa svojom decom, jer to je danas jako retko što je kod mojih ćerki dobro, jer one posvećuju punu pažnju svojoj deci i to se na deci i vidi, jer su dosta lepo vaspitana i znaju reda i tako, mislim da sad ne da, hvalim baš, nije imamo o tome pričati. Mi tu i dokaz danas je u studiju, naravno. Da, jest, tako jest. Da, eto, stvarno mi to sve kažem, eto, ručili smo se, sad kad se vratim kući, onda ću to sve spremiti, oni neka idu dalje svojim kućama i neka... Dobro, ajde da čujemo malo i ćerku Jadranku, je li tako? Jadranka, reklo bi se negdje da ste od majke nasledile poštovanje te tradicije kada su praznici u pitanju, pa evo sada i Uskrs. Međutim, vi ga proslavljate zajedno sa majkom, odnosno kod majke, je li tako? Da, ja sa mojim decom i sa suprugom dolazim kod majke, svake godine tako radimo, zato što volimo da smo svi zajedno. Sestra isto ima tri ćerke, naše dete se lijepo druži i igraju. Naravno, ponesemo kolače, ponesemo jaja, ponekad je neko drveno, malo da ih prevarimo. Znači, i toga bude. A moji dečaci vole da se šale. Naravno, sve to pređe u šalu, sve to pređe u igru. I a vi ste, ja sam čula, jedna vrlo muzikalna porodica, svi od reda, je li tako? Svirate svašta, pevate, svašta nešto znate. Verujem da se i zapeva onda kod vas u tim trenutcima. Svaki put, znači dok mama sprema sudova, ako još nismo krenuli kući, sestre, ja uzmemo alat, to je lažne mikrofone i... Šta se to tako najčešće zapeva kada su praznici? Pa uglavnom pevamo stari rock, od toga kređe, stari rock and roll, zato što smo na tome odrasle. Ja jesam mlađa sestra, ali od sestre sam naučila dosta dobrih naših pesama, tako da... Dobro, pretpostavljam, a najmlađi krenu sa uskršnjim pesmicama, je li tako? Naravno, nam naša deca krenu na uskršnje pesme, oni pevaju zajedno, Ivana vodi, naravno. Dobro. Jadranka, da kažemo da si ti danas ovdje u studiju zadužena, ali tako, bila za dekoraciju, odnosno za pravljanje ovog suncokreta od papira, je li da? Ne, ja već jedno 4-5 godina radim. I ove korpice. Da, naša kamera, ja verujem da je zabeležila kako to lepo izgleda. Imate svi, što bi se rekla, umete sa prstima, ja? Da, porodično vam je to negdje, talenat. Da, ja već 4-5 godina radim stvari od papira. Također, imam kolege koje imaju dosta dobrih ideja, ovim prilikom ih pozdravljam. Oni kažu šta da napravim, sve što zamisli ja to napravim. Tako da to ima od tako malih stvari do velikih labudova, velikih salaša i svakakve stvari smo pravili. Šta ti negdje bio najveći izazov da napraviš? Najveći izazov, napravila sam 10 labudova veličine, 1 metar u visinu sa velikom tacnom. Da, i to je otišlo u inostranstvo. Ovim prilikom se zahvaljujem ljudima koji su naručili. To je nešto što... Da li koristiš neki specijalan papir?
Papir koji koristim su novine, znači pravim, to jest moja mama pravi, pošto jako puno stvari pravim i nemam vremena da motam papire, onda moja mama i njene prijateljica i otac uvijaju papire, tata isto farba sa kompresorom kad je nešto veće, a suprug on mora da trpi sve to što mi radimo, zato što ga ponekad zapostavljam. Ali dobro, zna da to volim i on me podržava u svemu. Ali ima razumevanja, da, ima što razumevanja, da. Divno, divno, vi ste vrlo jedna skladna porodica, dopunjujete se što bi se reklo. Pa trudimo se, da. Svako gleda šta ovaj drugi želi i gledamo da jedan drugom, da se svi osjećamo lepo. Baš mi je drago jer sam zaista pravi primjer jedne porodice ovde danas, danas dovela u studiju. A da čujemo Ivanu. Ivana, ja sam čula da si ti, dakle, isto vrlo muzikalna, svestrana, svašta nešto radiš, čime se baviš, kad ne ideš u školu, koje su ti neke omiljene van nastavne aktivnosti? Pa volim da pravim nešto za igračke, da se igram sa drugarima, da crtam, da sviram klavir, da sviram violinu. I klavir i violinu i sve, jel da? A šta si danas pomogla? I folklor idem. I folklor igraš. A šta si danas pomogla ovde da se uradi? Pa pomažem oko mami da napravim ove torte od papira, malo seckam, malo držim papir. Čekaj, pomaže ili odmaže nekad, kako? Pomaže. Pomaže, dobro, dobro. Ja sam čula da si ti i autorka ovog crteža na Bakinoj knjizi. Pa da, nacrtala sam. Evo ga crtež, da. Nastavnu stranu. To kuća je neka u pitanju, tako? Salaš. Salaš, da. Neki određeni ili iz tvoje mašte? Mašta. Mašta. Svaka čast, je li ti bilo drago kad si čula da će baka da stavi na svoju knjigu taj crtež? Da, baka mi je uramila taj crtež i sad stoji na zidu. O, pa to je divno. Šta još voliš da crtaš? Pa nikad ne znam šta ću da nacrtam i onda... Kad ti dođe neka ideja, inspiracija, je li tako? A sad evo, još malo je ovaj prolećni raspust, kako ga provodiš, šta radiš? Čime se sad baviš, verovatno nečim čim nemaš vremena dok ideš u školu? Kako provodiš dane? Pa igram se, crtam, idem na folklor. Juče je bio... Juče je bio peti uskršnji festival na trgu u centru grada i igrali su folklor. Tako da oni igra i folklor i to su aktivnosti, ide malo na probe. A pretpostavljam da si bojila jaja u petak, jel da? Koliko si jaja pomogla majki da se oboji? Nisam izbrojala. Ali voliš da, si naučila da gubiš kada se tucaš jajima? Kako podnosiš to? Izvrsno, pravo pitanje sam pitala, jel? Teško. Ne znam. To je teško pitanje. Teško pitanje i teško podnosim, jel da? Ja sam čula da si ti danas nama pripremila i neku uskršnju pesmicu da otpeš. Da. Jel bi ti htela to sad učiniš? Da. Ajde, ja bi bila jako srećna. Uskršnje jutro kada se javi, svakom na licu osmeh zablista. Danas je praznik, danas se slavi, dan Vaskrsenja Isusa Hrista. Šarena jaja na stolu stoje, u ispletenoj korpi od pruća. Svako od nas će dobiti svoje, ostaće jedno našu varkuća. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubav, vera, nada. Čovečanstvo neka cijelo Isusovo sledi delo, Hristos vaskrs, mir Boži neka vlada. Čovečanstvo neka cijelo Isusovo sledi delo, Hristos vaskrs, mir Boži neka vlada. Bravo, predivno. Predivno, ja sam zaista uživala, verujem i naše gledalce, vidi se da si iz muzikalne familije. Možeš slobodno sada se opustiš, nešto si misle malo, jel? Dobar, da čujemo mamu, Vesnu. A Vesna je dakle pravila nam za danas ovde ove torte, je li tako, tortice od papira. Šta tu imamo unutra? To verujem da svakog sad zanima kad vidi, jel? Te tortice se... Možeš da slobodno ovaj, da. Da, te tortice sam počela da pravim u stvari kada je ona išla u vrtić. Pa smo nosili da počastimo drugare u vrtiću. Međutim, može za razne neke svečanosti ili prigode da se koriste. Recimo, za rođendane deca sad manje jedu torte, više vole neke slatkiše ili krem bananice, žvaki, bilo što. Jedno može da se stavi unutra. E sad, ovom prilikom, pošto je Uskrs,
Evo, možemo da jaje da stavimo. Možemo da, evo i stavila sam jaja, evo, možete pogledati. Kislatki, ja, to je baš praktično, da. Tako da, ove, evo. E, samo da vidimo da kamera, da, evo se beleži, dakle, unutra. Može da se stavi kao što je ona stavila jaje, sad kiši, šta god. Za dan zaljubljenih može da se stavi ovi, isto neke bombone, neke ljubavne poruke i tako. Jer radiš i po poručbini to? Da, po poručbini imamo stranicu, imam ja torte od papira Vesna se zove, a sestra ima Jadranka M. Tako da i po poručbini. Ja mislim, tu vam fali samo još jedan detalj. Da neko počne i prave torte da pravi. Zašto da ne? Pa, imamo nekih drugih ideja za sad, ali to ćemo tek da sprovedemo, da ne pričamo napred. Mi smo u stvari, mi imamo u stvari puno ideja. Ne samo treba neko da odradi to. Ili vam fali koji sat još, što se kaže, u toku dana. Da, ja, imamo sva sreća, da kažem, tata i zet i moj muž, oni stvarno nam ispunjavaju, ovaj, sad javno da kažem i da se zahvalim, sve želje nam ispunjavaju, šta mi zamislimo, oni nam to nabave, naprave, tako da ne bi ni mogle same. Ne bi bez njih, ne bi mogle, bez drugih mogle. Da, eto, tako. Sad javno da se... Ovaj, zahvalim. E pa to je divno, to je tako divno. Tako da, u principu... Šta je još u planu? Nešto si nam sad nagovestila da imate ideje? Mnogo. Kupila sam mašinu koja seče i gravira pleksiglas, stiropor, tako da se igra malo, drvo, tako da može... Vidjet ćemo, sad moram da smislim. Dobro, to malo mi sad zvuči ozbiljnije, ja? Da. Pored svog slobodnog vremena. Pa vidjet ćemo. A čekajte, da li neka još piše kao majka? Pisala je sestra kad je bila devojka, ali piše moja najstarija ćerka, ali ona sve to nekako drže za sebe. Pa dobro, još su mlade. Nije došao momena da to pokažu da, svetu, verovatno, ali s obzirom da geni su čudo, jel da, doći će i taj trenutak. Da. Draginjev, ja sam pomenula da izašla je vaša druga slojevita knjiga. Eto, imali ste promociju jednu u petak, u četvrtak, pardon. Da, posle podne. Gde sam stvarno aktivna i gde podržavaju moj rad i tako da ovaj, nam je tamo fino, kao i što imam u udruženjima isto ovaj, Aktiv žena i udruženje Zrenjaninski penzionera, gde stvarno kupuju moju knjigu kada idemo na ekskurziju da umjesto kafe negde odnesu. Divno. Mislim, stvarno su me poštuju i cene moj rad i prate me svugde. I tako da sam ja stvarno srećna sa tim mojim idenjima, što ja kažem idenjima, klub, udruženje penzionera moji. I ovaj, bez njih u stvari ne bi ni mogla toliko da se pokazujem. Šta vas inspirisalo za ovu drugu knjigu? Pa ja imam puno ovaj, pesama, evo, ovoj prvoj knjizi je samo o ljubavi, međutim htjela sam da bude malo različito, jer spiše pa dobro, kako se uzme ljubavi u svemu? Da, ali uglavnom ovdje je ono ljubav... pravo i ljubav između momka i devojke, žene i muža, prevare, svađe, ne znam, tako te stvari. Čekajte, ima tu autobiografije? Pa ima o ljubavi. Ali ovdje sam htjela da obuhvatim malo više, da se vidi da ja pišem, čak što više ima i dečijih pesama, ima njena jedna pesma i uspjela sam u unukinu ovaj, da ubacim, nije znala, ali ovaj, kaže, mogla si baš drugu neku, ali dobro, ovaj, ja sam izabrala zato što je pisana za meni, lično meni, i njena pesma je pisana meni, tako da sam te dve uvrstila ovaj, u tu knjigu. I pošto sam učestvovala i prošli, pretprošli i sada u Uskršnjem festivalu isto, svaki put napišem novu Uskršnju pesmu, tako da se jedna od prošle godine pesma nalazi tu, a nova se čitala sad, nije stigla da se stavi. Nije stigla da se stavi. A ćemo je čuti mi danas ovde? Da, čućemo. Tu tako, novu, jel hoću da? Hoću da pozdravim. Ovaj, htjela sam da kažem da je ovaj izdavač IP Media Maja Pandurov, a recenzija i lektorisanje mi je gospođa Biljana Dimitrijević-Martinov, a tehnički urednik je Milorad Martinov.
Tako i oni su uvek naši dragi gosti, jeste, pozdravljamo jeste, ih. Da. Ove, oni su mi puno pomogli i naravno podrška od supruga, od dece i moje sekcije u klubu, tako da stvarno... Jeste vi srećna žena, draginja? Jesam. Neki puta se ja onako, kad koji svako, nešto nisam zadovoljna i tako, onda nađemo kulina bana, nešto, mislim, bez veze na neke svaka sitnice, žena. Da, ali verovatno onda nisam popila lek. Pa me uhvati neka depresija. To nam je sada fora kada neko tako je depresivan i tako nisam ne zna. Nisam popila lek, znaš, tako da uglavnom... A šta vas nekako i kad se nađete u takvim momentima vrati na trasu? Šta vas vrati život? Pa sve ovo da ja stvarno imam sve što jedna žena... Ja sam završila svoj radni vek u Udarniku, slavno, neslavno, mislim, ja sam završila sa 35 godina punih staža, mada je moja fabrika u to vreme propala, ali imam dobar brak, deca me poštuju, zetovi me poštuju i vole kao da, kao da sam i majke, stvarno, mislim, nemam nikakve primedbe na njih, deca, tri unuke i dva unuka, ja kad sam ljuta, ja i vičem na njih i psujem, ali kad ih ne vidim jedan dan, ja mislim to je nedostaju, baš onako, nedostaju. Da, da. Tako da svi oni me, a za knjigu posebno nisam ni planirala da ću uopšte nešto tako uraditi posle penzije, mada uvek sam... A to je česta slika, primećujem, i dolazili su mi i neki raniji gosti, da te kad ljudi odu u penziju, valjda pronađu vremena kao prvo više za sebe i načina da se bave onim čim su možda želeli, pa, načina, a nisu načina, u toku svog radnog veka. Da, načina, zato što kroz radni vek imaš ti i drugih obaveza, da. I roditelje i ne znam, mislim, koji sad oni što i moraju se, imaju starije roditelje, hoću da kažem, uvek imaš nešto drugo, da. Što ne možeš sebi da je umoran si i dosta ti je i sad ajde. Međutim, sad malo se i manje spava, pa se misli, pa onda dođe neka pesma u glavi, onda ustanem pa zapišem i tako. Koliko još mislim, imate zapisanih pesama da ih niste objavili? Pa imam još za jedno, dve knjige sigurno, ali nema, mislim, ne treba preterivati. Ne treba preterivati, jer opet treba tu i malo i para više i tako. Dobro, do sledećeg izdanja. Ja bih volila da čujemo tu uskršnju pesmu, samo ovako ovim lepim povodom danas. Da, da. Možemo? Da. Ovo je kao dečija uskršnja pesma. Volim jaja na 100 načina. I sa začinom i bez začina. Umućena u slatkiše, a može i u slaniše. Kao omlet umlupana i na oko ispečena i kašikom izmešana. I u vodi skuvana, ček, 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 mnogo, mnogo obarenih i sa bojom ofarbanih. Šta? Pa ta su jaja najlepša. Kao prvo, čuvar kuća crvena, dogodine njegova je smena. Čuva dom i ukućene svoje, onda idu ostale sve boje. Najpre bude lepa nam zelena, velika je baš uloga njena da nam bude sve rodno i plodno. Da vam ređam, baš i nije zgodno, tu su šare, tačke, a i tufne, obučena jaja kao pufne i sa cvećem, sa travom i krstom, crtane sa četkom ili prstom. Raduju se seka, mama, tata, baka, deka, a i mali bata, komšinice, ujne, tetke, strine i ostale sve naše rodbine. To je nama dar od dragog Boga, veliki praznik, Uskrs, slavimo ga. Oprobajmo čije je jaje jače, nemoj niko ko izgubi da plače, jer uz torte, kolače, zajedno, poješćemo sve jedno po jedno. Bravo, odlično, hvala vam puno. Hvala i vama. Ja predlažem sad, za kraj ćemo ti i ja da se tucamo, može? Ajde, izaberi ti jaje prva, da vidimo sad čije jaje jače, reč je bilo o tome u pesmi. Da vidim ja koje ću. Ajde. Da li nas kamera snima? Moliću lepo, ovo mora da se, čekaj da se zabeleži. Dakle, krećemo javno, znači nema laži, nema prevare, ni jedno nije drveno, je li tako? Nije, čekaj da nije papirno. E da nam nisu papirno podvalili, jel? Nisu, dobro, hoćemo krenemo, hoćeš ti prva? Ajde. Čeče, šta se desilo, ponovo. Ja sam stradala, kreni drugu stranu.
ti si stradala, znači negde pobednika nema. A. Ti si. Ja sam sa dve strane. Svaka čast, čestitam, izvoli, možeš sesti. Da, izvoli. Izvoli, sad ti pa ga pojedi, podeli sa braćom, sestrama, kako god. Hvala vam puno, žene, devojke, bile ste divne danas. Ulepšali ste nam ovu naše uskršnje izdanje emisije. Želim vam puno uspeha i dalje u vašim poslovima, hobijima, zanimanjima, da čuvate i negujete porodičnu tradiciju kao i do sada, kao što su vas vaši roditelji učili. Ja sam htela puno da vam se zahvalim u naše ime, u ime naše porodice i vi lijepo da provedete i dalje praznike sa svojima. I vidimo se i neki drugi put. Naravno, uvek, opet nekom lepom prilikom. Hvala vam, da, hvala vam još jednom i još jednom Hristos Voskres. Hvala vam, Svetski priznati pijanista Kemal Gekić nakon tri decenije nastupio je pred zrenjaninskom publikom na sceni Narodnog pozorišta Toša Jovanović. Pred prepunom salom prijatelja, kolega i bivših učenika, ovaj virtuoz interpretirao je Chopinova i Listova dela, a u njihovom društvu našao se i Andres Salen. Kemal Gekić objasnio je zašto je Zrenjanin za njega poseban. Emocije su uvijek interesantna stvar, pomiješane, vesele, radosne i na pomalo melankolične sam. Ponekad kad pomislim koliko je vremena prošlo i kako to vrijeme zapravo brzo prolazi. Ali onda u tom momentu kad razmislim o atmosferi i koju treba ispuniti vibracijama, onda sam htio da Zrenjanincima dam nešto specijalno, možda najbolje što sam mogao u tom momentu i da nekako zajedno prođemo kroz taj program koji je bio interesantan i poetičan. Umetnička muzika oduvek je dopirala do određene grupe ljudi. Iako govori sve jezike, klasična muzika kao takva ne može se granati i obuhvatati sve veći broj ljudi ukoliko se kultura zanemaruje. Tamo gdje vlada ne podržava, to znači gdje Ministarstvo kulture ne podržava ili ga nije briga, što je slučaj u mnogim zemljama, tamo to ide slabo. I kad razmišljam o europskim zemljama, zemlje nekadašnjeg real socijalizma koje su imale ili komunističke, ili kvazi komunističke, koje su imale vrlo jaku kulturu, vrlo jako obrazovanje, sa ulaskom tržišnog kapitalizma to se promijenilo i mogućnosti su manje. Tako i kod nas, međutim, treba nekoliko generacija dok se to stvarno promijeni. Mi još uvijek imamo odličnu publiku, imamo mlade ljude, imamo ljude srednjih godina, pa i oni koji se sjećaju onih 50-ih, 60-ih, 70-ih. Tako da kod nas je ugodno svirati, a napolju kako gdje. Nakon nastupa u muzičkoj školi Josif Marinković, Kemal Gekić održao je master klas. Istakao je da su Zrenjaninci vrsni muzičari, a da je Josif stecište mladih talenata. Reči podrške uputio je i omladinskom horu pomenute škole, koji zajedno sa profesorima pokušava da prikupi novac za odlazak u Italiju na takmičenje. Kemal Gekić navodi da se mladi na svim kontinentima suočavaju sa istim problemima, a da je on tokom svoje višedecenijske karijere naučio važnu lekciju. Nikada ne treba odustajati, već je potrebno prilagoditi se okolnostima. Danas, kada svi pravoslavni vernici proslavljaju najveći i najradosniji hrišćanski praznik Vaskrs, meni je izuzetno zadovoljstvo što mi se u studiju pridružio otac Veselin Vlaški, starešina Hrama Svetog Arhangela ovde u Zrenjaninu. Oče, pre svega Hristos Vaskrse i hvala vam što govorite evo na ovaj zaista veliki i svečani dan za Vikendicu. Istinu Vaskrse, hvala vam na pozivu i srećan praznik. Definitivno ovom
najvećem, jednom od najvećih, je li tako, pored Božića, prazniku prethodilo je nekoliko dana priprema za isti. Hajde da krenemo možda od prvog crvenog slova, velikog četvrtka, je li tako, koji je usledio i tokom kojih dana smo morali da se pridržavamo nekih pravila, je li tako? Pa tako, kad pogledamo, generalno već smo imali jednu emisiju o značaju posta, evo taj post privodimo kraju i nekako... Zapravo danas se završava. Tako je, da. Veliki četvrtak ima veliku ulogu za nas hrišćani, jer je na taj dan, na taj praznik, ustanovljena je sveta tajna pričešća. Na taj dan je Gospod Isus Hristos okupio svoje apostole, bila je tajna večera gde je on na tajnoj večeri dao hleb svojim učenicima, razlomivši i rekavši uzmite jedite ovo je telo moje, a dao im je čašu koja je bila napunjena vinom i rekao uzmite pite ovo je krv moja. Znači sve se to dešavalo na veliki praznik, na veliki četvrtak, e onda kasnije ide veliki petak, stradanje Hristovo, gde treba onako svi da budemo malo i mirniji i da tugujemo za Gospodom i na kraju da dočekamo praznik nad praznicima, jedan od najradosnijih i najvećih praznika, praznik Vaskrsenja, Gospoda naša. Ali ja bih se vratila još na taj veliki petak gde osim, jel tako, smo svi trebali da postimo u ishrani pre svega, ali ne samo u ishrani, da se jeste, da ispravim. Ono što karakteriše taj veliki petak jeste tradicionalno farbanje jaja. Ja verujem da svaka, jel tako, pravoslavna kuća to radi iz godine u godinu, a da se možda nikad nije zapitala koji je dublji smisao svega toga, zbog čega zapravo mi po tradiciji veri treba da farbamo jaje. Pa dobro, jaje kao jaje, svi se pitaju i svi postavljaju pitanje zašto baš crvena boja. To postoji nekoliko predanja. Da, prvo čuvarkuća. Tako je, čuvarkuća, nekoliko predanja gde govori se da kada je Hristos razapet, da je jedna golubica doletela ispod krsta gde je Gospod bio razapet i snela je jaje, gde je krv Hristova kapnula na to jaje i to jaje postalo crvene boje. Ali sam farbanje jaja ima simboliku rađenja novog života. Znamo da iz jajeta izlazi novi život, da se rađa pile, tako i ovo isto samim vaskrsenjem, odnosno pobedom života nad smrću, rađa se jedan novi život i to je sama simbolika tih jaja koje farbamo na veliki petak. Dobro, domaćice i deca, ali tako u kućama napravila se umetnost od čitavog tog događaja, a i to je lepo, zašto da ne? Negde su ovom prazniku iz tog razloga najviše i raduju najmlađe. A da li na sam dan Vaskrsa, kakav je danas, postoje neki posebni običaj? Pa nema, najveći, što kažemo, od običaja na taj dan jeste da svi budemo sa svojim porodicama, da proslavimo taj praznik u radosti i veselju i da se okupimo porodično i da proslavimo taj praznik koji je najveći među praznicima. Da, kako to već ide? Tako da se izmirimo s kim ne pričamo? Tako, pa to treba uvek, ne samo na vas, što bi trebali uvek. Da. Ja sam nešto pronašla, evo, čisto podelila bih i sa vama i s našim gledalcima, pa vi me ispravite ako nije u redu. Na internetu sam pronašla da za Vaskrs valja ustati rano ujutru, a ne treba ići na spavanje pre ponoći. Ko ode, bit će do narednog Vaskrsa pospan i lenj. Sad su to neka, ali tako, verovanja. Od verovanja, da. Ujutru se valja umiti vodom u kojoj je potopljen dren, bosiljak, crveno jaje, a i decu valja dotaći crvenim jajetom da budu rumena i zdrava cele godine. Prvo ujutru pojesti vaskršnje jaje, a potom ići na jutrenje. Evo sad da sam pronašla da je u Rusiji običaj, recimo da ko okasne na jutrenje, poliju ga vodom ili bace u reku, ili postoje kod nas ti običaj? Ne postoji, to su već sve stvari. Malo su surovi običaj. Stvari običaj i što bi ljudi onako rekli, sto sela, sto običaj, svugde je drugačije. To su neke stvari koje ne moraju ljudi da se pridržavaju striktno tih stvari, nego kod nekih je tako običaj, kod nekih ovako. Kod nas jeste običaj, naravno, da pošto taj dan, ajde na današnji dan se završava post, treba da se omrsimo prvo sa tim osveštanim jajima koje sveštavamo u našim hramovima, pa onda kasnije da konzumiramo tu hranu koju nismo konzumirali već nekoliko nedelja gde smo pridržavali se posta i postili. Dobro, i evo još sam našao u nekim selima Južnog Banata, Bačke i Srema, po ulicama gde je prolazila litija, palili su vatre ili sveće u prozorima. Pa to je, ajde, simbolika na sam praznik Vaskrsenja, radosti i svetlosti i osvetljenja gde su, to sam i ja čuo, da su ljudi ovde, pogotovo u ovim krajima, palili tu vatru da bi rasterali neke zle sile ili nešto, ali to je opet već neka druga stvar i to se ne bi, što kažu, mešalo sa verom. Tako da je to neki običaj koji su ljudi zadržali za sebe i neka drže se toga, a ono što crkva propagira i što traži jeste da proslavimo praznik, da smo radosni, da smo veseli u krugu svoje porodice, pre svega prvenstveno na liturgijama pre podne, ispravićete ne na jutrenje, nego na liturgiju, gde se verni narod pričešćuje i kasnije odlazi svojim porodicima i proslavlja praznik. Dobro, a na Veliki ponedeljak? Veliki ponedeljak isto je praznik, tako je, praznujemo tri dana veliki praznik, veliki ponedeljak isto sveta liturgija, odlazak na bogosluženje, mahom su to i neradni dani gde ljudi mogu i imaju vremena i naravno ako žele otići u hramove i pomoliti se Gospodu i zahvaliti se Gospodu što nam je podario novi život.
Koliko su naši, evo konkretno sugrađani, vi ste u hramu Svetog Arhangela, Mihajla, koliko imaju tu naviku da odlaze redovno u hramove, u crkve, a koliko kada su upravo neki veliki praznici u pitanju? Pa ima dosta ljudi, pogotovo kada krene post, onda ljudi krenu i da poste, i neki koji ne posećuju redovno bogosluženja, mahom poste, pa onda dolaze kada je post da se pričešćuju. Ali na same praznike velike, da i na Vaskrs, i na Božić, i na neke veće praznike, ljudi dođu u svoje hramove, to je nešto što je naše i treba da se držimo toga i bude onako lepo i bude u sabranju, što kažu, u ljubavi velikoj. Da li je Vaskrs ukoliko nismo otišli tako na jutarnju liturgiju? Pa Vaskrs kao Vaskrs jeste, da li došli ili ne došli, ali poželjno je da se dođe i učljivo je da ponesemo taj Božji blagoslov u svoje domove. Hvala vam puno što ste danas govorili za Vikendicu. Još jednom, Hristos Vaskrs. Vaistinu Vaskrs.